Ciao, jetzt zum Anja. Ich weiß nicht, dass ich dich sehe. Ko je? A ne, veze, ja sam rešila da ipak preduzmem prvi korek. Ona devojka tvog druga mi je dala telefon. Ko je to? E, što ćutiš? Alo, ko je? Znaš, ja sam već dugo sama, a mislim da bismo bili baš dobar par. A ne veze da ne znaš ko sam. Ko? Ma znam da znaš, znam da sam ti se dopala. Petro, htjela sam da znaš da si ti meni dopao. Ma skroz si moj tip. Nego bilo me sramota. E, aj se dogovorimo kad možemo da se vidimo. A ko je to? Ovo je Zezofon! Je li dobro bilo, Milenko, a?